Srpska napredna stranka konstatuje da su šaljive izjave režimskih čelnika koji valjda govore o njihovom velikom rastu popularnosti i mi smo napravili danas jednu računicu za vas. Ivica Dačić je naime rekao da će Socijalistička partija Srbije imati više od 10%, je li tako? Mlađan Dinkić je rekao da će biti treća partija, valjda iza SNS-a i DS-a, što znači da će ona imati negde 12-13% više od Socijalističke partije. To je već 23%, je li tako? Čedomir Jovanović je rekao da je on treća partija, dodajte tome još nekih 12, 13, 14%, koliko hoćete, to je već 37-38%. Demokratska stranka je značajno jača od nas, kako kažu Mimi Medija i Đorđe Vukadinović, to vam već dođe na 75%. Pa je li ima neko u Srbiji plus manjine 80%? To znači da u Srbiji opozicija negde na nivou od 15 do 20%. A mi sad te čelnike režima koji su sve to lepo izračunali, koji su se pohvalili velikom popularnošću, velikom ljubavlju naroda prema njima, pozivamo da raspišu izbore, da pokažu da će zaista da dobiju tih 75% sa sve Čedomirom Jovanovićem, pomagačem iz Beogradske skupštine. Dakle, pa da vidimo da li je to baš tako ili nije. A vidjet ćete na kraju kako će svi zajedno da stanu u manje od 40 ili 42-3% sa sve Čedomirom Jovanovićem. I koliko će daleko da im bude tih 70-75% o kojima danas govore. Srpska napredna stranka konstatuje da je režim Borisa Tadića i Demokratske stranke uništio perspektivu mladih u Srbiji, da smo u poslednjih 15 godina potrošili 20 milijardi ulažući u mlade ljude, u njihovo obrazovanje u Srbiji, a da od 2001. do 2011. je otišlo 4 puta više ljudi, mladih ljudi iz Srbije, nego u periodu od 1990. godine do 2000. To dovoljno govori kako je svaka vlast u ovoj zemlji kriva, a posebno oni koji su se zaklinjali u budućnosti i perspektivu mladih, posebno Demokratska stranka i njeni sateliti. Krivi zbog toga što su mladi shvatili da ovde nemaju perspektivu, da nemaju budućnosti, a ispalo je da smo mi kao država i kao narod u stvari stipendirali, kreditirali i pomagali strane države, jer su oni dobili najstručnije ljude, jer mi tim ljudima nismo ponudili perspektivu i budućnost u ovoj zemlji, a neke druge zemlje su to dobro razumele, dobro prihvatili i ponudili im neuporedivo bolje uslove za rad i život nego što smo to mi učinili. Licemerno je da danas predstavnici vlasti govore o tome šta su sve i šta će sve uraditi za budućnost mladih u ovoj zemlji, jer su u prethodnih 10 godina pokazali da jedini put koji su tim ljudima strelicom na najdirektniji način ukazivali je bio put izlaska iz zemlje, odlaska van granica ove zemlje, a to je ono što mora da se promeni u korenu. I Srpska napredna stranka učinit će sve da mlade ljude zadržimo u zemlji, da im ponudimo perspektivu, da im ponudimo posao, da najstručniji ostanu među nama, da bi oni... Posebno mi je čast i iskreno mi je veoma drago da predstavim Milovana Drecuna, ne samo vojno-političkog komentatora, jednog obrazovanog, dobrog čoveka, vrednog borca za Srbiju, za naše nacionalne interese, čoveka koji je ispred ličnih interesa uvek stavljao borbu za ovu zemlju i za naš narod. On je novi član Srpske napredne stranke i on će obavljati različite vrste poslova u budućnosti i njegovu stručnost, njegovo znanje ćemo mi pokušati da upotrebimo, da iskoristimo, a on će biti, uveren sam, zadovoljan što će to što zna, ume i može staviti na raspolaganje i svoje zemlji i stranci koje pripada. 25 godina delovanja na javnoj sceni Srbije, osnova tog delovanja je bila otadžbina iznad svega. To je bilo merilo mog ponašanja profesionalnog i privatnog. U ovom sada opštem nazadovanju Srbije, koje nikako ne može da bude evropska Srbija, u propadanju kojim se uništava kvalitet života svih nas, ne želim da budem više objekat jedne represivne, nazadne politike,
već želim da se aktivno uključim, da stvaram uslove za boljitak i moje dece i dece svih nas i uopšte svih građana Srbije. U tome sam prepoznao Srpsku naprednu stranku, koja, posebno mi je drago, uvažava različitosti, ali to ne ometa jedinstvo njenog delovanja. Verujem da ću znanjem, ugledom koji imam posle 2,5 decenije bivstvovanja na javnoj sceni uspeti da maksimalno doprinesem izlasku zemlje iz krize, naročito posle izbora kada Srpska napredna stranka preuzme upravljanje Srbijom. Hvala.